Ajde se slobodno priđeš malo mikrofonu, znači slobodno. Kristina, Kristina Aguilera. Slobodno zapevajte vi sa mnom zajedno i u stvari sa Kristinom. Ajmo, ajmo. La la la. La la me. I can make confession to you. And love eternal. And come. 4:11, dobar dan. E, dobro, ja sam vas pozvao da se uključite uživo program 4:00, 4:00, 4:00, 4:07, jer ovdje imam dve drugarice koje hoće da napravi jedan mali, veoma zanimljiv kviz. Neće biti teška pitanja, verujte mi reč. One nemaju neku drugu nagradu da vam poklene, ali zato ako vi imate neku muzičku želju, možete da zaradite muzičku želju, što je nije tako loše, jel da, Lana? Pa nije. Dobro, ti nađi se, jesi ti isto učestvovala u spremanju ovih pitanja? Da. Dobro, znači 4:00, 4:00, 4:07, kao što možete da čujete, ne zvoni, zato što se plašite, jer znate da pitanja za đaka četvrtaka ili petaka znaju da budu nezgodna. Što nije tako, evo vidite, Desmond Tutu, evo. Što znači, morat ćemo Ana i ja da odgovaramo na pitanja koje ne znam koje kakve su, ali evo ja ću da odgovaram, ako neko želi da mi pripomogne, slobodno javite se. Radio Index! Da. Ajmo prvo pitanje za Ivana. Na kom delu Balkanskog poluostrva se nalazi Srbija? Istočnom delu. Netačan odgovor. Čekaj, ajde, ima pravo da se izvadi Ivana možda... Na sledećem pitanju. Na sledećem pitanju. A koji je tačan odgovor na ovdje? Tačan odgovor je na središnjem delu. Delu Balkanskog, a evropskom delu, kako, gde se nalazi... Jugoistok. Izvini, Ivane, ovo su pitanje za đaka četvrtaka. Koliko imaš godina? Koliko imaš godina? Tri. Ajde, nađa sledeće pitanje da se ne blamiramo. Ajde, može. Koliko je visoka avala? To znamo, Ivane. Ne, to ne bi znao tačno. Nema interneta. Nema interneta. Ako je internet, onda koga zovemo, Lana? Policiju. Policija. Dobro, policiju, evo, zvali smo. Ivane, avala, ajde da pomogne malo, malo preko 500. 650. 11, čuj. To je tačan odgovor. Netačan! Ma nemoj da pogodio je majke mi. Ajde sledeće pitanje. Ajde, sledeće pitanje. Priđi mikrofonu, sam slobodan. Sa koliko država se graniči Srbija? Sa koliko država se graniči Srbija? To je prosto i lako. Ivane, da čuju muzičku... Sedam, nije te čuo. Ne, nego osam. Ivane, koja muzička želja da spašamo ovu neprijatnu situaciju? Sve je jedno po izboru. Jedno po izboru. Evo, ajde da prvo njima dvema ispunimo želju. Tebi se zahvaljujem na učešću u ovom kvizu. Do slušanja, hvala ti mnogo. Lane i Nađe, hvala što ste bili moje gošće. I gošće je slušalca Radio Indeksa i ostanite dalje da budete ovako pametne, vesele i za vas jedna pesmica, može ovo.